Poštovani gledalci, gledate emisiju Popodne sa Stefom. Danas otkrivamo šta se sve dešava sa našim ukućanima, odnosno šta kriju, kakve tajne se kriju iza njih, odnosno šta se dešava u spoljnom svetu. Nju gleda, tebe pita, to biraš ono... Da, skoro ako biraš, majk biraš. Kakav je ovaj dečko preko puta tebe? Namazan. Da li može da ti bude taj drug? Drug, da li može da bude? To nije problem. On ti može biti najbolji drugom, želim priznaš. Ne. A šta ti misliš o... Šta se krije za kamere? O Sunčici? Mislim da bi bili i odličan par, kao ono... Mislim, bravo, pa ne, jedna, bravo, Stine. Ajde. Ja baš volim da me neko masira, ali nikom, evo, da sad nisam masirao. Sećaš se li se? Koji je tvoj fetiš u seksu? Moj fetiš u seksu? Slavina. Volim da me davi. Kakva si u smislu... Da li daješ neki povod u smislu? Ne, ja... Merkaš, vas namiguješ? Jako slabo izlazim uveče. Što je? Volim je uveče da izađem, ali da je to neki restoran. Zar nije bolja romantika, ono kao klupica, duvan... A dobro, klupica, ble, ono... To. Okej, sve to okej, ali ja stvarno volim lepe restorane. Semenke i to sve. Da li ti se on toliko sviđa, pa na toj način nekog muvanja? Da li ti se možda ne sviđa, pa... Naravno, muvamo se, sviđa mi se. Objasni, ajde. Mnogo mi se sviđa. Imaš mišiće da otvoriš brata. I pokažeš cel stan. Ali koji stan? Stani, a da vidimo da volimo neku istu stvar. Koju muziku voliš da slušaš? Narod. E, a ja zabavno. Ćao. Narod. Nisi moj tim. Pa malo mix, seri, kako se... Malo mix. Nisi moj tim. Slušam sve, ali više volim zabavnu. Pa zabavno traje do 12, ja najviše. Gdje god da izađeš. Kod tebe. Sedi ovdje jedan visoki, neki Stefan se doje. Kakav je on? Ti, a? Ne znam, kakav je on? E, pa Stefan je, brate, stvoren za voditelja, mogu ti reći. Po čemu si to zaključila? To sam zaključila po tome što... Bukvalno ko da čitaš na papiru... Javljaju mi. E, ajde ti javljaju, ali ništa, znači stvarno, svaka čast. Zanimljiv mi je mali ovaj boksić, kako već. Bilaz? Od muškarac ili uopšteno? I od muškaraca i... Ti si mi zanimljiv. Što to Aleks mi spomeniš? Čekaj, ajde polako. Pošto da čekam, Ponti je prvo mjesto. Šta je zamjeraš do tog si upoznao? Šta da je zamjeraj ljudi? Pa moraš, nemoguće da je... Nemoguće što je ne doživljavaš, zašto? To nije neki profil devojaka koji ja gledam, doživljavam. Da, na taj način da budeš sa njom. Ne pričam sa njom, nego pričam kao osto. Tebe gledati u sise, brate, svo vreme, kako ne provaljujete ljudi. Pa da, možeš samo da gledam. A volio bi da budeš? Ne. Ja nju gledam prvo, ne, meni... Ne možda da gleda u tebe, da ti ne pogleda. Ne, ne, ne. Ajde, kaži. Evo, vidio, ne, meni ono tipičan... Vidi ga, vidi ga. Ne pričamo da ovako, ali ako ona postane navalentna... Pa dobit će ovdje i onda nećemo biti ni prijatelji. Šta će dobiti? O, meni. Baj. Ako moram da biram... Od ove tri devojke sa kojom bi... Evo, sad ti produkcija dozvolja da izađeš na večeru, sa kojom bi... Od te tri devojke, znači da budemo jasni... Kako razmišljati, kao što... Tebi treba se... Da. Pitate sa kim bi izašao. Ja bih prošao kroz i dvije. Što ne kažeš? Pa izašao bi iskreno sa njom, evo, onako čisto, ali za... Sa njom si već bila. Sam rekao u profilu, tako da... To je to. Pa evo i ovaj mala. Nije moj tip. Ima lepe oči, ali ponašanje je katastrofa. Ti si u tajnoj sobi, mrak je, znači nema svetla, nema ništa i sad pojavi se neka devojka. Znači ne možeš ništa, stani, a budi malo, ajde budi malo kulturna, barem minuti. Mraku sam. Znači evo ti ruka, jebem ti, sorto, produkcijo, ja ću da izađem s tim zajedno, dajem mu, brate, ne znam života mi. Stani, ne, mislim, sad ispadam. Pored Aleksandre. Dobro, znači samo Milica. Samo Milica, ovo je druge, ono, nisu moj tip. Znači šta je Mica izjavila? Da se neće smuvati nisakim do kraja. Da, kladim li. Druže! Pa i što sam vam rekao, prva žurka ima da se napije, ima da se... Ja inače nikad ne pijem. On je od svih devojaka ovdje izabrao tebe. Kako to komentariš? Pa fino, Aleksa ima ukusa svaka čast. On je sladak baš, ali nemam pojma. Ja stvarno iskreno ne se zajebam i nikog ne gledam tako u tom nekom smislu. Pa je li tvoj tip? Što znači da produkcija treba da ubaci nekog novog? To te pitao. Jeste, mislim moj tip. Ona se kladila i plaši se da izgubi opod. Izaći ću sama, neću se smuvati nisakim ovde. On je rekao kao hoćeš. Aleksa. Da. Ako ja izgubim, onda moram ja njega da vodim u Sarajevo, ono, kao sve ja. Sve da plati. Evo, tebi sam sutina seks da je to. Pa, na neki način... Hahahaha!
Koliko je luda ko struje. Prekidaš emisiju do... Molim vas, reklame, 5 minuta, ja ne smijem propustiti riječ od ovoga. Moja emisija popodne sa Stefom trajala je punih 5 sati. Bili smo najgledaniji. To je to, doviđenja, čao. Evo, i ona je došla, brate. Ajde, aplauz! Aplauz, hoću aplauz! Novajli.